Dobar dan svima, jedan sportski pozdrav. Ja sam Saša, verovatno ćete već vidjeti opis kanala i sve ostalo. YouTube kanal Sportski marketing, ne samo marketing, ne samo sport, problemi, stvari koje nas negde nerviraju, čude, stvari koje nam izazivaju razne neke emocije, osvrt na neke stvari iz okruženja. Znači, trenutno sam kod Tašmajdan bazena. Za danas hoću da predstavim i da malo objasnim i da pokažem ljudima koji možda nisu iz Beograda ili ljudima koji su iz Beograda a nisu uspeli da ove godine uzmu propusnicu za bazen koja je besplatna i da ostvare pravo na besplatno kupanje. Što bih ja rekao, grad je poklonio jednu kafu svojim gostima na bazenu, s time što je ta ulaznica od nekih 400-500 dinara pretvorena u besplatnu propusnicu, iako na kartici piše da ona ima neku vrednost i oni nešto čekiraju na bar kodu i sve ostalo. Eto, znači za ovo javljanje tako, ja ću to nešto sad miksovati, montirati. U principu nije komercijalno, nema nikakvog sponzorstva za ovaj klip. Tema je da se malo bavimo nekom aktuelnom stvari i nastavit ću kada dođem do čekiranja. Znači, šta smo rekli, sve je spontano. Eto je kartica za bazen, sportska neka oprema, normalno, kupaći je u rancu ili paketu. Kaže, vrednost kartice 39.000 dinara. Dobro zvuči, dobro izgleda. Tu se sad približavamo. Dobar dan, momci. Izvinite, evo ja ovako malo sam. To je minut, hvala, doviđenja. Ušao na bazen. Evo su ove slačionice i posle slačionice idemo na ležaljku pa ćemo nastaviti. Čisto uredno, kao što vidite sve. Ljudi ostavljaju stvari. Idemo dalje. Evo ga, kupaći je tu. Slačionica čak ima i ogledalo, što je zanimljivo. Proveriti uvek da se nešto nije zaboravilo. Često se izgube stvari na bazenu. To je to, Tašmajdan bazen, znači Beograd. Propusnicu su mi izdali u opštini sa ličnom kartom, pošto imam prebivalište u Beogradu, pa je uslov za besplatnu propusnicu. Znači, eto, WC, čistačica, sve kulturno, nema tu nikakvih sad tu problema. Ono što svi volimo, to je ono, ovde sad nema one vodice. Ne može malo ta vodica po nogama, izvin. Ajde, pusti to, daj malo tu da ne unosimo bakterije i to. Lako ćemo posle. Eto, za primjer svoj deci i odraslima. Hvala. I šta sam hteo? Evo ga. Znači, manje od 3 minuta je trajao ulazak. Naravno, treba imati samopouzdanje, treba imati hrabrost i izgraditi ga. Spasilac je tu, ležaljke su tu, ljudi su tu, uživaju, sunčaju se, kupaju se, šta već rade, ko god radi šta radi. I idem da se postavim negde i da vam onda praktično kažem malo još par nekih stvari koje sam hteo vezano za ovaj današnji klip i post. Kao što vidite, ništa komercijalno, znači ništa, ne cenkamo se, ne trgujemo pazar, ne trgujemo. Malo ću se popeti gore zato što, da biste me čuli, tu je i neka muzika. Evo ovako za početak. Ja ću svakako svoje putešestvije završiti u kafiću. Naravno, ja ovde nisam prvi put, živim 5 minuta od ovog bazena. Ono što mogu, eto ovako opet da malo pokažem ili posavetujem. Ulaz, ležaljke se plaćaju, ali može da se stavi peškir gde god. Spasioci, na ovom zidiću se ne sedi, tu opominju, da bi se ljudi tu hvatali. Onda kreće plivanje, kreće zabava, na bazenima je zabranjeno skakanje. Tako da, ko hoće da skače, mora da ide negdje ili na neko jezero ili već gde je to dozvoljeno. Eto, tu je sat, tu je muzika, dobro je organizovano,
kao što vidite nije baš da je puno crnaca, migranata i sad šta su pričali. Ja ih ovog leta nisam video, ali možda ih je i bilo u nekim drugim terminima. Recimo, znači ja sam neko ko se bavi sportom, ko voli sport, ko živi od sportskog marketinga i od sporta. Ja od toga, znači, kupujem svoj hleb i hoću da podvučem da sam, eto, čak i ja bio negde oko 2 puta nedeljno ove godine na bazenu. Sezona kupanja kreće negde 15. juna, 20. recimo i traje do 1. septembra. Sećam se da je jedne godine bio, da je bazen duže radio, do negde sredine septembra i da je to bilo fantastično, da je imao dobar odziv bio kod ljudi, međutim, postoje verovatno razlozi zašto bazen prati školsku godinu i sve ostalo. Ovde dole je ova ambulantica, eto, znači, kafić, kafica, sokovi, šta već, mislim da je alkohol zabranjen, mislim da nema čak ni piva, postoji neka hrana, mali dečiji bazen, tuševi i reflektori za neko noćno kupanje. Ja lično nisam bio, čovjek može da vidi, da se raspita. Znači ovo nije reklama bazena, ovo je samo jedan pregled i jedno mišljenje vezano za akciju besplatnih ulaznica za bazen. Ja sam lično zadovoljan. Ulaznica je 500 dinara, ja ću za taj novac, ili je 400 posle 16 časova. Bazen radi zanimljivo od 9 do 19, ali sa propusnicama prima od 12 do 19, što znači da ujutru, eto, ko hoće da bude malo onako na praznijem bazenu, pa on mora da odvoji za kartu. Ko hoće da kome ne smeta, ko spava malo duže, eto kao ja na primer, on može i da dođe malo kasnije. Šta je još zanimljivo? Otprilike, da, cena kafe je nešto jeftinija nego u beogradskim lokalima, negdje oko 200 dinara, recimo. Sad za sokove, konzerve, ne znam, mislim su tu negde. Opet kažem, ne promovišemo nikog, niko ovo ne plaća, ovo ja radim da bih razjasnio neku temu, u stvari ovu konkretnu temu, i naravno da podvučem da su iz mog nekog ugla, a dosta putujem i dosta sam video, beogradski bazeni dosta solidni i kvalitetni, uz plaćanje naravno tih ležaljki. Mislim da su 400 dinara, mislim da je ležaljka, nema veze. Beograd ima ne znam koliko, 11-12 bazena i po meni ovu akciju bi mogli da isprate svi bazeni u Srbiji po uzoru na Beograd, a svakako i da Beograd pogleda kako to zapad i svet radi i da možda doda nešto što su neki drugi gradovi bolje uradili i implementirali u svom okruženju. Eto to, nastavljam sad ću malo da prekinem, nastavljam sa ovim što sam još hteo da podvučem i ništa, družit ćemo se još. Znači ja ću to sad ovako nekako fiksirati, sad izvinjavam se ovim devojkama ispred, potpuno je slučajno snimanje, sve ovo slučajno, inspiracija je došla praktično sinoć i zašto plivanje? Pa leto je i lepi su dani. Dve teme bih još ovako obradio. Prva tema je podržao bih i pozdravio bih sve sportiste, sve plivače, svu decu i roditelje koji se bave plivanjem i treniranjem plivanja. Mislim da je plivanje jedan predivan sport. Koliko je zastupljen, ne znam. Mislim da je marketinški i nacionalno reklamiran manje od streljaštva, gde smo mi dosta i osvajali, uzimali medalja na takmičenjima. Plivanje je zdravo, znači vežba se disanje, plivanje oslobađa od strahova, plivanje okreće celo telo. Otpor trenja u vodi, znojenje je minimalno, tako da je za oporavak umornih, povređenih ljudi na prvom mestu. Olimpijski bazen jeste malo dublji, ali postoje neki niži bazeni, manji bazeni, topliji bazeni, termalni bazeni,
bazeni u kojima mogu da se radi istezanja, mogu da se rade učenja plivanja, plutanja i apsolutno mislim da je kultura plivanja nešto što treba uvrstiti u svoj godišnji kalendar i da treba uvrstiti kao jednu svoju novu naviku, znači naviku koja će poboljšati naš život. Znači, pozdrav za sve sportiste, naravno plivače. Hoću da kažem da kad sam na Google jutros ukucavao jugoslovenski plivači ili najbolji plivači Jugoslavije, da mi je Google izbacio, verovali ili ne, najbolji pevači svih vremena. Znači, malo sam se tu pomučio, ne mogu da kažem da sam bio mnogo uspešan. Moram da navedem da je za Jugoslaviju plivala Đurđica Bjedov, rođena u Splitu, tada imala 21 godinu, na olimpijadi u Meksiku na 100 metara prsno 1968. osvaja zlato na olimpijskim igrama, na istom takmičenju osvaja srebro na 200 prsno. To je, znači, te 68. sigurno bila jedna radost u celoj zemlji i apsolutno svaka čast, iako je to bilo, evo, pre skoro 50 godina. Dalje, ne bih se sad tu, nisam nešto našao mnogo podataka, svakako da ne bih pravili konfuziju, ajmo da povežemo temu, sport, plivanje, sportski marketing, veze za plivanje, takmičenja i neki nacionalni identitet i zastave i neke medalje gde će se čuti himna, to je nešto što je jako potrebno u svakoj državi. Sportisti inače vode bitku bez oružja, zato je sport nešto prelepo, on ukazuje na fair play, on ukazuje na poštovanje pravila i na druženje i na putovanja i na sve ostalo, i na zdravlje, naravno sport ukazuje na zdravlje, sport ukazuje na zdrav stil života, na život bez dopinga, na život bez droge, toksina, prevelikih toksina u organizmu i apsolutno svaka čast tim sportistima koji za svaku zemlju nastupaju i za svaku zemlju se trude da osvoje neku medalju. Što se tiče Srbije, da kažemo najveći, ali eto, modernija istorija, najveći plivač svih vremena, Milorad Čavić, sa najvećim uspehom, rođen 1984. godine, plivao za Partizan. Znači, serija medalja, zlatnih, srebrnih, apsolutno neko za koga smo svi čuli, ali bih ja voleo da navedem one za koje nije niko čuo. Ja ću sada pročitati njihova imena kao podršku i možda ćemo neko od tih imena čuti u budućnosti. To su, znači, Velimir Stjepanović, 93. godište, fantastični dugoprugaš, ako mogu tako da kažem, plivački dugoprugaš, 400 ili 800 metara. Čaba Silađi, odlični plivač koji je u stotinkama iza Milorada Čavića po uspehu. Andrej Barna, 98. godište, dečak je fantastičan, kao i Sebastian Sabo, 96. godište, sa vrhunskim rezultatima, jako blizu svetskih prvaka i olimpijskih prvaka. Tu je Ivan Lenđer, Stefan Šorak, Vuk Čelić, Uroš Nikolić, Lazar Zlatić. Od devojaka, žena, bih naveo Miroslavu Najdanovski, na primer, koja radi 50 delfin i pliva slobodni stil, Anju Crevar i najmlađu, koliko vidim na svim skalama, Milicu Opačić, 2001. Mislim da iz Zrenjanina. Znači, plivanje je živo, deca treniraju, sport je aktivan, daju nama dobar primer, eto, da se malo aktiviramo i u svakom slučaju tu bih negde i završio.
možda eto još da se osvrnem na te emocije, ima dece, ima ljudi koji jednostavno nisu bili puno puta na bazenu, koji imaju tremu. Na bazenu se svakako javljaju mogu se pojaviti neki poznati ljudi, mogu se upoznati neki novi ljudi. Naravno, tu može biti nekih ljudi koje želimo da izbegnemo, onda je najbolje da se okrenemo i da odemo sa bazena, zašto da se krijemo i da pravimo sebi nervozu. Bazen decu uči nekim pravilima, spasioci su tu, stariji, da kažemo, gosti i plivači. Na bazenu ljudi mogu da, deca naravno, deca ili pubertetli, ajde tako da kažem. Deca su u dečijem bazenu sa roditeljima, ali mogu da tu da proplivaju, mogu malo da rone, pubertetli mogu malo da se zaljube, nekog da upoznaju ili da eventualno nastave to druženje van bazena, po parkovima ili već u nekom provodu, popodnevnom provodu. Tako da, eto, nakon nekog istezanja i nekog tuširanja trebalo bi izabrati bazen po svojim plivačkim sposobnostima. Ne treba se stideti ukoliko neko ne zna da pliva. Postoji mnogo stvari koje ni oni najbolji na svetu ne znaju i lepota je u učenju. Kada učimo neke nove stvari, mi onda svakako odvajamo malo svoj mozak od stresa, od tekućih problema, teramo telo da radi nešto novo, neki nov pokret i da radi nešto novo, aktiviramo neke mišiće koji su znači bili tromi, što je opet jako pozitivno i u svakom slučaju to neko znanje sutra možemo da prenesemo drugima, da mi nekog naučimo da diše, da pluta ili da pliva. Za one koji već znaju sve ovo, eto ga jedan poziv da uzmu besplatnu kartu ako žive u Beogradu, ako im je prebivalište u Beogradu, adresa stana u stvari ili već najma stana, lična karta ili kako se to zove, potvrda prebivališta i da svakako iskoriste još malo od ovog leta sa porukom nadležnima da je ova akcija apsolutno uspela i da smo mi svi sigurno podrška da se i sledeće godine takođe nastavi istom merom, besplatno naravno i hvala njima, a s druge strane mi ćemo se truditi da se družimo, da taj bazen čuvamo, da ne uništavamo, da bi nama i sledećim pokolenjima što duže trajalo. Toliko danas od sportskog marketinga, od mene i razmislite o tome svemu, možemo da komentarišemo, možemo da diskutujemo, možemo da četujemo, da ćaskamo. Naravno, podrška za sve roditelje i decu koji se bave plivanjem, svaka čast, hrabro napred, a eto možda i neke ideje da neko ko se time ne bavi, krene time da se bavi. Doviđenja, ja odoh da plivam i pozvani ste svi.